Marko, nadam se da su neke pouke izvučene i da je arhivirana, da tako kažem, ova utakmica, mada žal i bol ostaje. Međutim, svaka sledeća kad se pobedi leči rane. Ja se nadam da će tako biti u planu. Tako, kao što ste najavili, mi smo ove nedelje dobro izanalizirali ovu utakmicu u ponedeljak. Videli gde grešimo, imali smo dosta grešaka i napadu i skoku i da kažem u zadnjim napadima gdje smo loša rešenja napravili, da su oni šutnuli mnogo slobodnih bacanja, mogli smo da odbranimo neki napad više. Tako da smo izvukli sve i arhivirali to, kao što ste rekli. Dogovorili smo se da više ne pričamo o toj utakmici do analize polusezone, da kažem, zato što dolazi sledeći protivnik koji trebamo da odigramo čvrsto sa njima i da uzmemo preko potrebne bodove, da kažem. Ekipa Velike Plane, da kažem, nama tradicionalno nezgodna ekipa, sad da kažemo da su dobra ekipa, mi smo sigurno kvalitetni od njih, imaju sve poraze, to me najviše plaši, da kažem, zato što i ovo je nezgodna liga gde svakog može da pobedi. Mi moramo da zbijemo redove i da odigramo našu igru, da ne razmišljamo mnogo o njima, da se vratimo u pobednički kolosek, jer smo mi dobro igrali, to je sigurno protiv Lazarevca, videli smo da je Lazarevac nezgodna ekipa, falio je jedan koš da bi svi pričali da smo bili odlični, tako da trebalo bi da idemo na pobedu i da uzmemo bodove u Veliki Plan. Prvo, to je sad u ovoj situaciji najvažnije. Mi želimo da se probijemo ka vrhu. Te pobede na polju u stvari donose tu neku bodovnu prednost. Tako je, kao što ste rekli, mi već imamo tri vezane pobede na gostujućem terenu, da kažem. Igramo dobro i na strani, igramo dobro i kod kuće. Hvali nas cela liga kako igramo na strani, tako da mislim da možemo i protiv Velike Plane da idemo na pobedu. Imamo malo problem sa terminima, evo vidite, danas nam je poslednji termin u ovoj hali, namešta se sajam peglane kobasice, idemo sutra za Dimitrovgrad, igramo i danas isto, tako da treniramo tamo. Malo nam remeti naš plan, ali bit će to sve dobro i idemo sigurno na pobedu. Tu ste svi, Dimitrija se oporavio? Tako, Dimitrija se oporavio, svi smo tu, spremni smo svi, možda malo povreda Filipa Stojanovića oko prsta, ali ništa to nije strašno. Neka je sa srećom. Hvala. Čekamo bodove. Hvala.